B92. A sad ako vi znate bolje od mene, onda da ja budem voditelj da vi odgovarate. Reakcija istražuje slučajeve korupcije i kriminala u vezi sa otkupom poljoprivrednog i građevinskog zemljišta u Srbiji. Kad ja kupim neko zemljište, a znam da će biti prenamljeno i nekim čudom, proviđenjem božanskim, to postane građevinsko zemljište. A onda, opet već trostrukim čudom, baš na tom mjestu bude pumpa. Pik Zemun da sije, da izvinite, marihuanu, ne bi te pare mogu da zaradi na toj parceli. To je jedno flagrantno kršenje zakona. Dobili ste na osnovu neplaćenog duga 1,5 hektara i niste nikad pogledali gde. Ne, nemam fetiš prema zemlji. Reakcija. Svačija zemlja. Ponedeljak u 10. Samo na B92. Ovaj program nije prikladan za mlađe od 16 godina. Program koji sledi prikazuje autentične snimke povrede i medicinskih tretmana koje pruža hitna pomoć i nije prikladan za lica mlađe od 16 godina i osobe koje su na ovakve prizore osetljive. Stanična poziv, treća. Da li je zle? Da li država ima neki govor? U prethodnim mesecima pratili smo rad ljudi u crvenim uniformama. Videli smo sve lepe i tužne događaje iz njihove svakodnevice. Prikazali smo vam Beograd iz jednog potpuno drugog ugla, viđenog okom onih koji ga poznaju u lepim, ali i u ružnim izdanjima. Večeras se prisjećamo slučajeva koji su obeležili serijal. Za doktorku Andreju je prvi radni dan sa novom ekipom počeo slučajem koji će im dugo ostati u sećanju. Javljeno im je da se starija gospođa žali na bol u grudima i stomaku. Da, i ako hoće, da, u pitanju je bila starija gospođa koja je imala bol u grudima i bol u stomaku i gušila. Krenuli smo na poziv, stigli na lice mesta, pregledali smo gospođu, uradili smo EKG, izmerili glikemiju, doktorka je poslušala i utvrdili smo da ima određene zdravstvene tegobe koje su zahtevale da je prevezemo do bolnice. Pošto nije bila stabilna, nije mogla na nogama da siđe do kola, doneli smo stolicu da bi je transportovali, stavili smo na stolicu i pošto je bio drugi sprat, onda smo odlučili da je liftom spustimo do prizemlja, ušli smo u lift. Nije, evo smo mi na pozivu, ali dobro. U tom trenutku kada smo počeli da se spuštamo na dole, lift je propao na nekih pola metra, metar i zaustavio se. I u tom trenutku smo shvatili da smo se zaglavili u liftu sa sve pacijentom. To je jedan od poziva koji me najviše uplašio i najviše preznojio. Ajde, zovite predsjednik kućnog saveta, ima ovaj ključ specijalni da otvori vrata i požurite. Pacijentkinji je neophodan hitan transport do bolnice, pa doktorka Andreja pokušava da pronađe nekoga iz zgrade ko bi mogao da im pomogne. Zovi Dinketa. Zovi bre tamo vatrogasce. 9-4, nek šalju, kaže imamo pacijenta koji je ugrožen, zaglavili smo se u liftu, nek šalju ili vatrogasce ili nek zovu ove... Kaže se lift otkačio, ej. Ozbiljno ti kažem. Lift je propao na neki pola metra, metar i naglo se zaustavio. Mene u momentu zabolao vrat. Ja sam pitao u tom trenutku i gospođu i Peđu da li su se oni povredili u tom trenutku kada je lift propao. Međutim, bila je gospođa u redu i sedala na stolici i Peđa je bio dobro. Obavestila sam. Kako je baka? Ali ima neko od njih broj ovog... Predsjednika? Ma ne bre, nego zove za liftove bre. Sve to je trajalo nekih 20 minuta možda.
Sva sreća je da sam ja imao terapiju u liftu, lekove određene, pa sam umeđu vremenu, naravno uz konsultaciju sa lekarom, smo s vremena na vreme davali gospođi lekove. Kako je, Marko? Bolje. Vidim da su svi troje uplašeni. Pitam kako je pacijent. Kod Marka je terapija. Ja preko prozorčeta lifta sporazumevam se, govorim daj ovo, pitaj ovo, kako je gospođa. Je li vas nešto zabolilo kad je lupio lift? Da. Kako vi ste sedeli? Pomerajte, samo nemoj da se... Posle 20 minuta stiže pomoć. Nije to opasnije sad otvarati? Lift je nakriljen, pa ekipa strahuje da ne dođe do propadanja. Ne bi trebalo. A nemojte, ne bi trebalo. Samo ne prilazi. Bežite, pomerite. Jer se lift nakrivio. Polako. Kako ste, gospođo? Priđi jedan ovde, uhvati za to i izađi. Ja se bojim da bilo šta naprave. Samo da lift ne krene dalje. Ma neće da krene, ajde. Čekajte, gospođo. Ajde, izađi ti. Ne znam ja dobro. Polako. Ja vam govorim iz iskustva i nemojte sad da... Dobro, izađi. Ajde, izvučemo ženu. Samo skloni se, nemoj stojiš. Ajde, izađi, pa će ona baka da ustane. Marko i Peđo oprezno izloče pacijentkinju iz lifta koji je i dalje nakriljen, pa ne žele da rizikuju. Slučaj njihovih kolega od pre par godina podsjeća ih da moraju da budu oprezni u ovakvim situacijama. Aj, samo se vi sklonite odavde. Pre par godina se desilo da isto tako u liftu, samo bez pacijenta, lekar i tehničar propadnu sa, ja ne znam tačno, ali sa nekog višeg sprata su propali. Oni su zadobili teške povrede, bili su dugo na bolovanju i sva sreća vratili su se, počeli su ponovo da rade. Dobili smo hitan crveni poziv, na Novom Beogradu je tramvaj udario ženu. Evo je bitno dođemo što pre, zato što te povrede koje se njima čine da su i bezazlene mogu da prerastu u nešto mnogo gore. Narod je bio okupljen oko tog tramvaja. Ja iskreno pomislio sam da je ta nesrećna osoba potpuno pregažena. Ekipa zatiče stravičan prizor. Okupljene prolaznike i ženu koja se nalazi pod tramvajem. Gospođo! Unesrećena žena daje znake života. Otvorite oči! Nisam mogao da verujem da je žena živa. Točkovi tramvaja su bili par centima udaljeni od nje, od njenih ekstremiteta. Manja sam, Ajde. Ajde. objektivno sam manja. Ajde. Žena je teško povređena. Doktorka se brzo podloči po tramvaj pokušavajući da joj pomogne. Njoj i tehničaru se ubrzo priključuje i vozač. Nema se. Znaš kako? Možete noge da iskrušite, gospođo. Žena je bila teško povređena, ali živa. Bila je polusvesna, ona je otvarala oči kada je pozovemo, ali samo je toliko reagovala. Tu smo, bit će vam lakše, samo polako. Ajde. Može nešto da dođe ovdje da nam pomogne. Morat ćemo da povučemo, ne možemo priđemo. Primetili smo ozbiljnu povredu glave. Onda smo znali da moramo da imobilišemo vrat, da moramo da imobilišemo kičmu, da ne bi mi našim tim izvlačenjem ispod tramvaja, da je ne bi dalje povredili, da je ne bi ubili sa time. Malo, ajde sad, ajmo sad vamo. Bravo, odlično. Stavili smo u spinalnu dasku, nekako smo je prebacili na nju. Veoma nezgodna situacija, koja zahteva dosta neke improvizacije. Način kako ćemo mi da priđemo, šta ćemo da uradimo, tu nema mnogo prostora za neko manevrisanje.
Polako, gospođo. Gospođo, polako, bit će sve u redu. Ajde, samo daska. Ženi je povređena lobanja i izgubila je mnogo krvi. Još ništa nije gotovo. Čekaj se. Ajde samo da izvučemo gore van. Ajde. Kačio. Polako, noge ispravite. Ne, volim me, ne. Sam. Evo. Tek kada su izvukli ženu ispod tramvaja, svi postaju svesni koliko je situacija ozbiljna i koliko su opasne povrede koje je žena zadobila. Doktorka i Samir moraju reagovati brzo. To je to. To je to. Ajde, polako. Ajde. Pazi, dečko, pazi. Ekipa hitne pomoći je imobilisala pacijentkinju i prebacuje je u ambulantna kola. Na putu do VMA ona nije komunicirala sa nama, samo je povremeno otvarala oči, ali nije bila svesna da se mi tu nalazimo. Žena je u stanju šoka. Doktorka i Samir se bore za njen život. Ne mogu prići, prosto kompletno. Usput smo otvorili vensku liniju, stavili smo masku sa kiseonikom koji je neophodan. Veoma je bitna nadoknada tečnosti u ovakvim slučajevima, zato što takve osobe izgube dosta krvi i to može da izazove šok. Za svega nekoliko minuta hitna pomoć stiže do VMA. Imaju razloga da budu zadovoljni, jer kada su se kasnije raspitali o svojoj pacijentkinji, čuli su lepe vesti. Kasnije smo se raspitali na Vojnoj medicinskoj akademiji kako se osjeća ta pacijentkinja. Rekli su nam da su obavili detaljne analize, da ona ima prelom čeone kosti, ali da mozak nije povređen, da nema nikakvih specijalnih drugih povreda. Ekipa u kojoj je tehničar Dragan Stajić je tokom serijala zbrinula mnogo pacijenata. Jedan slučaj je pak na sve ostavio veliki utisak. U pitanju je bio mladić koji se povredio u centru Beograda. Dobili smo poziv u Karađorđevoj 23, mlađi muškarac, povredio je nogu. Jedino što nam nisu rekli mehanizam povrede noge, ali malo ne volimo takav pristup, jer možda je bila tuča. Ne znamo da li je prisutna policija. To je najgore što mi nikad ne možemo predvidimo kako će ljudi da reaguju u takvim situacijama. Eto, pusti mene prvo. Ništa ne piše. Kod vas, je li tako? Šta je on vama? Pa, prijatelj. Dobro. Ekipa shvata da je stanje mnogo ozbiljnije. Šta je sa vama, gospodine? Kako je? Da, ovo se valjda rekao je... Narkomanskoj krizi. Sinoć došao do mene, ja nisam mogla više... Kakva je povreda noge? Ne znam, naduvena moja noga, ja ništa ne znam, on se sinoć dopušao do mene, upišan je usamljen na sebe, razumete? Eno ova noga dole što moja. Ovo? Podignite ovu nogu. Podignite tu nogu. Znači gore u arteriju se kaže da je arterija u pitanju. Nije se radilo ni o kakvoj povredi noge, već se radilo o narkomanu koji je u žestokoj krizi. Kažete mi šta uzimate? Heroj. Da, kad ste posljednji put uzeli heroj? 2 dana. 2 dana. Kako se sada osjećate? Kako imate temperaturu? Nemam vazduha. Nemam ništa. Jel vi bolujete još neke bolesti? Ne. Ne? Prepijete neke lekove? Ne. Jedina je nevolja današnje tehnologije što kamere ne mogu prenesu i mirise, ali mislim da bi to bilo sad već i suviše. Šta je ovo na ruci? Molim? Od auta. Od kad vam je to? Ima 3-4 dana. Udario vas auto? Ne, od auta na... Od voda, valjda. Od voda, tek ima to. On je momentalno u krizi sa visokom temperaturom. Toplanar kako se stavlja? Ajde, stavi ispod levog pazuha. Teško je uopšte
funkcionisati u tako nehigijenskim uslovima i pri takvom okruženju gde je pacijent, što se noge tiče, ubrizgavao sebi heroin u preponu, čak i to rade narkomani, pa je napravio opšti cirkus sa krvnim sudovima noge, pa mu je noga i otekla i tako dalje. To je jedan čitav lanac događaj koji ga je doveo u tako loše stanje. On je izuzetno mršav, izuzetno slab. Sve u svemu, blagi užas. Gorane, da li si radio testove na HIV i hepatitis C? Ja sam izgubio. Pa dobro, kakvi su, pozitivni ili negativni? Negativni. Negativni? Kad si radio zadnji put? 3 godine i po dana. Pacijenta smo pregledali, čak i u toj neuslovnoj sobi, uslovno rečeno soba. Mogu ostaviti nekako. Molim? Da ostavim nekako. Ne može nikako, Gorane. Molim vas, ko Bog. Gorane, u jako si lošem stanju i nema teorije da te ostavim. Gledaj mene malo, odigni vas. Naravno, Gorane. Zato te i vodimo. Stavili smo u sanitet, pošto ne može čak ni da hoda u toliko lošem stanju. On ima toliko početnih dijagnoza da u koju god kliniku da smo ga odvezli ne bismo pogrešili, ali smo za početak odlučili da to bude infektivna. Okej. Kako ti je? I dalje teško, jel? Nikad ne možemo da znamo tačno šta je na pozivu dok ne uđemo. To se ispostavilo kao tako. Znači, nije nikakva specijalna povreda noge. To je noga koja je otekla. Zašto? To nećemo moći da znamo dok se ne urade sve analize. Mislim, čovjek je u dosta teškom stanju i intervencija je bila prilično neprijatna i teška. Na autoputu Beograd-Niš dogodila se saobraćajna nesreća. Poziv je prosleđen ekipi u kojoj je tehničar Dragan Stajić. Tada nisu slutili da će to biti slučaj koji će dugo pamtiti. Autoput kod Dušanovca, sudar. S obzirom kako je vreme i za očekivati je bilo da bude sudara kao što je već bilo. Dosta je kišovito, nezgodno vreme, gužva. Po dolasku na mesto nesreće, ekipa zatiče stravičan prizor. Odbojnik je prošao pored vozača. U ovakvoj situaciji koja se ne viđa svakoga dana, još uvek je nemoguće utvrditi stepen povreda koje je vozač zadobio. Sudar je bio krajnje bizaran. Mislim, sudar u kojem je učestvovalo jedno vozilo. Tu je. Pogledaj ovo, molim. To je odbojnik, ovo je ograda u kolima, gledaj. Ne, u životu nisam vidio. Skoro nisam vidio takvu bizarnost na saobraćajnom udesu, da se vozilo prosto zakucalo u odbojnik, probilo u stvari taj deo odbojnika i da je odbojnik prošao kroz karoseriju automobila, skroz je prosvirao karoseriju. Jesi ti sa vatrogascima? Ne mogu da priđem. Pa sam u kolima da mu otvoram. Pacijent na sve načine pokušava da se izvuče iz auta. Dragan ga smiruje jer ukoliko je došlo do ozbiljnijih povreda, svaki nagli pokret može da bude koban. Ne mrdaj, ne mrdaj, ne mrdaj, ne mrdaj, ne mrdaj, ne mrdaj, ne mrdaj. Njemu su noge zakopane, moraju da slome sedište. Njemu su mu noge zaglavljene stubom volana,
mu je vratni deo zaglavljen sa tim šipkama odbojnika. Mislim, neverovatno. Mislim, čovjek ima neverovatnu sreću da je uopšte živ. Kaži mi, ali imaš šanse tu da otvoriš veru na buku? Čekaj, ne mrdaj. Ne mrdaj, ostavi to. Ne diraj više ništa. Ništa ne diraj. Ne mrdaj. Nisu mu blokirani. Jesu. Nisu gledali. Mi kad dođemo, mi ne znamo koliko vam povređeno. I sve to što radimo kao da je povređen. Kao da mu je kičma povređena, kao da ima, teže oblike povrede kičma. Radimo tako. Žuta kaciga! Slušaj, stani. Da probamo da poturimo dasku ispod njega odavde. Da ga izvučemo. Miloše, lomi vrata ova. Miloše, povuci ova vrata, slomi. Stani, dobro, stani. Čekaj, ne mrdaj. Uhvati ga za pojas. I navlači ga na dasku. Bravo. Još. Opa. Bravo. Znači, uz asistenciju 3 vatrogasca koji su se uvukli u tu olupinu zajedno sa mnom, uspeli da podvučemo spinalnu dasku, što je vrlo bitno. On je vrlo glatko stavljen na tu spinalnu dasku, znači bez preteranih pokreta njegovih. Ne mrdaj. Još. Hvati dasku. Ajmo dasku. Hvataj ovde kraj. To. Odlično. Zajedničkim naporima vatrogasne ekipe i hitne pomoći, pacijent je izvučen iz olupine automobila. Sada doktorka Nataša treba da utvrdi koliko su ozbiljne povrede. Smiri se. Pazi na igru. Ruku pored sebe. Okej. Drži. Ne, ništa to. Ovdje zove. Tu. Kao se tiče naše intervencije, tu smo odradili jednu čistu traumu, svlačenje traume iz smrskanog automobila, koja je odrađena po svim protokolima rešavanja traume. A to znači da smo krenuli sa stabilizacijom vratne kičme, jer dok je on bio u tom autu još uvijek delimično zaglavljen. Već tada je stabilizovana vratna kičma šancovom hragnom. Samo smo čekali trenutak da ga vatrogasci u potpunosti oslobode. Ne krećemo nigde. Nigde ne krećemo dok mu ne krene infuzija. Čekaj. Pustimo ruku, dole. Dole, tako. Eto, vidim je. Čekaj samo malo. Evo, pasti. Lepi. Ima traumatsku tetovažu tu i s ove strane isto. Da, dobro. Ima taj traumatsku tetovažu na grudnom košu i stomaku, što ukazuje na moguće povrede grudnog koša i stomaka. Moguće unutrašnje krvarenja koje mogu da mu ugroze život i tekako. Ne ruke, ništa. Ruke ništa. Nemoj da mi izvlačiš ništa. Daj mi ovu ruku ovde, tako. Samo mirno lezi. Skoro nisi mi dobro. Opio je dosta. Da. Druga stvar koju smo kod njega uočili, to je taj dah njegov koji ukazuje na to da je čovjek alkoholisan. Što opet objašnjava celu situaciju. Jel osjećaš ovo? Osjećaš? Ali osjećaš ovo ovde? Dobro, sad ne mrdaj. Jel osjećaš ovo ovde? A ovo, jel osjećaš koju ti nogu diram? Dobro, bravo. Mogu da ne držim ruke, znaš. Zbog mogućih komplikacija svaka sekunda je dragocena. Međutim, građani često to ne shvataju. Ovdje si popio nešto? Ništa. Dobro. Stavi ruku ispod. Pusti ruku. Dobro je. Na to. Moram da prezim tamo da držim. Čekaj. Ne pomeri, samo mirno lezi. Nemoj da se pomeraš. Ne mogu da verujem da nam ne daju da prođe. Neverovatno.
Samo mirno lezi. Idemo sa našim kolicima. Opa, idemo. Odlično. Samo mirno lezi. Mirno lezi. Saobraćajka na autoputu kod Dušanovca. Bio je zaglavljen. Strah kao pokretač nekog razmišljanja u ovom slučaju i nije toliko loš, jer verovatno smo došli do one situacije da ne možemo da drugačije da im objasnimo da ne trebaju posle čašice da sedaju za volan. Koliko god bili sigurni u svoje vozačke i ljudske sposobnosti. To ne ide. Nikšić Kotavno, uvijek među prijateljima. Kad živiš online, sve što te zanima je blizu, a ono što vidiš je ono što deliš sa ljudima do kojih ti je stalo. Zato je svaki megabajt dragocen za život koji želiš. Odaberi nove Telenor Prenesi Plus pakete i uživaj u besplatnim megabajtima, minutima i porukama koje možeš da preneseš u naredne mesece. A HTC Smart je tvoj za samo $1. Posveti Telenor. Letnji bingo, cena listića $60. A tu je i točak sreće sa robnim nagradama. Da li je moguće? Cela tehnika, kamera, laptop, letovanje, sobna garnitura, LCD televizor i... Šta? Fiat Punto. I sve to za $60? Da, jer ko igra... taj i dobija. Kada si na vrhu, ceo svet te neprestano posmatra. Zbog toga ti treba neprestana zaštita od peruti. Clear Man sa dvostrukim sastojcima za negu prodire u kožu glave i osigurava neprestanu zaštitu od peruti do 48 sati. My name is Cristiano Ronaldo and I use Clear for Men. Clear Man, neprestana zaštita od peruti. Izvolite, i da znate, štednjom kod nas stekli ste posebne pogodnosti. Štednja za priču prenesi dalje, najbolja štednja jer puno ti daje, povoljni uslovi da tvoj novac traje. Šum, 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 štednja za pohvalu, šum, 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 šapni sva... Specijalna ponuda, najpovoljnije kamatne stope na štednju. Proverite. I za nas je uzbudljivo poluvreme, mnogo šansi, čak 2 gola. Trenutni rezultat je 1:1 i dok iščekujemo nastavak utakmice, možete vidjeti publiku na tribinama koja se sjajno zabavlja u poluvremenu. Vidi! Pošalji 5 zatvarača Jelen piva i osvoji jedinstveni fudbalizovani stan u naselju Belville u kome ćeš uživo gledati finale iz Južne Afrike. Južna Afrika uživo. Jelen pivo. Navijači znaju zašto. Pravi način da počneš dan. Right Guard, novi antiperspirant s antibakterijskim dejstvom molekula srebra koji se bore protiv neprijatnih mirisa tokom 48 sati. 0% neprijatnih mirisa, 100% zaštite. Novo, Right Guard, ne ostavlja šansu neprijatnim mirisima. Opasno si fauliran od fudbala. Sviraj prekid i svi na koktu. Kokta, uvek pravi izbor. Da li ste znali da čak do 90% neugodnog zadaha uzrokuju bakterije koje se nalaze na vašem jeziku? Predstavljamo vam novu Rich Fresh Breath četkicu za zube sa čistilicom za jezik koja pomaže u uklanjanju bakterija koje uzrokuju neugodan zadah, što čini vaša usta 5 puta čistijim i dah svežijim. Nova Rich Fresh Breath četkica za zube. Funhouse čeka najoriginalnije. A šta je tvoja ekipa spremna da uradi za najluđi letnji provod? Više na funhouse.tuborg.rs. Tuborg, pobuci i pokreni zabavu. Vichy je stvorio hidrataciju koja jača kožu. Jedinstvena moć Vichy termalne vode, bogate retkim mineralima u Nezi Aqualia Thermal. Milioni ćelija su hidratizirane u samo jednom potezu. 24-satna hidratacija. Formulisano za sve tipove kože, čak i osetljivu. Nova Aqualia Thermal. Bez parabena. Vichy, zdravlje je lepo. Zbog čega gledamo TV?
Gledamo zato što nam svet avanture, raskoši i čuda na TV-u pruža priliku da na kratko pobegnemo od naše stvarnosti. Gledamo TV da bismo osetili slobodu. LG daje slobodi potpuno novo značenje sa prvim Full LED Slim TV-om na svetu. LG vas nagrađuje sa 5 godina garancije na sve LED modele kupljene u periodu od 1. maja do 30. juna. LG, živite bez granica. Danas želim da igrate za moju porodicu, za moj komšiluk, za moje prijatelje, za moj grad. I za sve nas. Sve što želimo od reprezentacije je da igra za Srbiju. Spremna za sekund. Grand Instant kafa. I miris i ukus. Na moj način. Nikšić Kotarno. Uvijek među prijateljima. Iza 1 čas iza ponoći dobili smo poziv da se dogodila teška saobraćajna nesreća. Poziv je inače upućen bio od strane policije. Ekipa zatiče automobil koji je zbog poledice svom silinom udario u ivičnjak. Sačekao nas je na licu mesta jedan stravičan prizor. 2 mlada čoveka na mestu suvozača i vozača bila su bez svesti. Zaključano je iznutra. Treba da priđemo. U ovom trenutku na Mileni je najteži zadatak. Ona je odgovorna za povređene i mora što pre da obezbedi mesto nesreće. Nikola, ja ću pozadi da priđem da fiksiram. Ne znam kako da priđem s one strane. Ne pomeraj mi glavu. Ne pomeraj se. Ne pomeraj se. Javi nek pošalju, Čupko, javi nek pošalju još jednu ekipu. Čuješ li me? Stisni mi ruku ako me čuješ. Hoćeš ti? Kiseonik. Da uzem da im stavim Brunilo bojicu. Šta ćemo, Nidžo? Kaži. Kako ćemo sa ovim bez svesti? Pozvat sam još jednu ekipu. Okej, ali moramo da vidimo da li možemo, ovo se iskidalo. Koje? Da izvučemo ovog, da ga stavimo na... Šta? Na spinalnu dasku. Auto je bio u potpunosti demoliran, kao da je od papira pa ga je neko zgušao. A vozač je usled siline udarca i u besvesnom stanju skliznuo ispod nogu suvozača. Dolazi, stiže. Fiksirana glava. Pridrži ga tu. S ove strane. Sve oči su uprte u Milenu. Iako je policija tu, procedura je takva da ona donosi sve odluke. Momci, jel možete ovo da izvučite, nekako da izvalite? Vrata. Jel možete nekako bar da zanesemo auto, da možemo čoveka da izvučemo? Vučite auto, gurajte ga tamo, da otvorimo vrata, da mogu čoveka da izvučem. Od ozdo, znači. Tako je. Tako je. To. U ovim slučajevima praksa je da se pozovu vatrogasci pa da se seče lim automobila, da se izlače na taj način unesrećeni. Međutim, budući da se radi o 2 čoveka koji su bili bez svesti, imali spontano disanje i srčani rad, moja procena bila je da ne čekamo vatrogasce. Polako vađenje, polako, ne. Samo. Slušaj, to ću ja, pomognem Čupku da izvuku ovog i stave za
Bolje nego ne izlazka. Evo, stiže. Umeđu vremenu je stigla druga ekipa koja je zbrinula povređenog suvozača. Tako. Ruke će pored biti. Daniela, suvozač, tako. Nego šta će? Samo još ovo. U cilju obezbeđivanja disajnog puta, da ne bi došlo do zapadanja jezika i gušenja, probala sam da mu stavim airway kako bi podigla bazu, odnosno koren jezika i sprečila zapadanje jezika i gušenja usled istog. Međutim, osoba koja je do tada bila bez svesti počela je da se snažno opire i da kašlje, što je meni bio dovoljan signal da izvučem airway. Vadi airway. Neka bude spremna reanimacija. Prebacili smo ga na naše nosilo, ubacili u auto, makazama smo odsekli njegovu garderobu i nije bilo mogućnosti da se onako vezan sa spinalnom daskom i sa spajderom ikako svuče drugačije. Stavili smo elektrode za EKG monitoring, otvorili vensku liniju, uključili kiseonik, priključili Ringerov rastvor i transportovali najbrže što smo mogli do urgentnog centra. Evo tu smo u krugu, da skiram samo. Nisam napisala ni upute, ništa, aj sad ćemo to da odradimo. Kada zateknete jedno ovako strašno mesto saobraćajne nesreće sa dva podjednako životno ugrožena unesrećena, imate puno posla. Disanje, puls prisutni, probali smo stavimo airway, ali nema potrebe pošto ima sopstveno disanje i pljuje. Budući da imate i toliko puno stvari koje trebate da obavite, čini vam se da u tom trčanju od naše opreme do samih pacijenata, proces ukazivanja pomoći, da sve to ide jako sporo. Ja sam imala utisak da smo tri spore osobe, da ne kažem tri puža, koja se tako sporo kreću, a ima toliko mnogo da se uradi. Međutim, kada je sve prošlo i kada smo pogledali vremena, vreme stizanja na poziv, vreme kad smo krenuli sa lica mesta, videli smo da se sve to odigralo u munjevitih 5 minuta, zbrinuti 2 pacijenta bez svesti na licu mesta uz pomoć policije. Zaista je bilo veoma brzo. Koliko intervencije znaju da budu neobične pokazao je i jedan slučaj koji je primila ekipa u kojoj je tehničar Samir Ćosović. Dobili smo poziv u ulici Braće Jerkovića. Naime, radi se o starijoj ženskoj osobi koja je pala u stanu i zadobila je povrede glave. Mi ćemo spruditi što pre, stignemo lice mesta, da zaustavimo to krvarenje koliko toliko, nadoknadimo volumen tečnosti i da baku što pre prevezemo na urgentni centar kod neurohirurga. Ekipa je spremna da sanira povrede koje ih očekuju, ali da li su spremni na ponašanje pacijenata koji će ih dočekati? Kada smo došli na lice mesta, shvatili smo da je baka bila u alkoholisanom stanju. Bako! Bako! Sa povredom glave koja je jako krvarila. Mi smo pokušali da je previjemo tu povredu, ali baka je bila dosta agresivna, ona je sve vreme pokušavala da udari ili lekare ili mene. Zabim se na vas! Polako, bako, polako, ajde. Idem ja, mater. Dobro, gospođo Šinović, da dojemo policiju u dole. Bako? Bako? Nemoj ih udarati, pre budalo. Gospodine, ajde držite vi. Malo, pa sam ja niko i ništa. Ma kako bre, evo. Zdravstveni radnik bila. Ma, more marš. Koleginica, jeli? Mole, marš.
pokušavale da skine taj zavoj što su pokušavali da stavimo. Na kraju smo ipak nekako uspjeli uz pomoć sina da je prebijemo tu povredu. Vaš problem. Vi mi se beskrajno. Možemo mi da je vezamo. Vi mi se beskrajno i beskonačno gadite. Što? Znate li zašto? Ne. Zato što ste niko i ništa. Da, ti si neko i ne. Do te povrede je došlo najverovatnije zbog toga što se baka ili u takvom stanju ili okliznula ili šta već slično. Od nekog venskog puta smo odustali, pošto baka je bila toliko nezgodna za saradnju i agresivna da nisu mogli da ne bi povredili sa samim tom procedurom. Dođite vam. Gospodine, dođite mi pomognete pa ćete se vratiti. Mali prestoko. Ja ću. Ako? Držite za ruke. Ko me je odvezeo bolje? Nemam ja pravo to govorim. Nakazo jedna ljudska. Njeno takvo agresivno stanje može biti prouzrokovano i najvjerojatnije jeste prouzrokovano alkoholom, ali može biti prouzrokovano i samom povredom glave. Jebem ti majku. Ajde. Zato što ništa... Ajde. Držim ja stolicu. Pusti stolicu, držim ja. Kad bi mogla. Opa. Kad bi mogla. Kada smo pokušali da je unesemo u auto, baka je bila malo nezgodna za saradnju. Sram vas bilo! Samir i njegova doktorka pokazuju zavidno strpljenje, ali i omalovažavanje ekipe se nastavlja i u kombiju hitne pomoći. Jebao vam ja majku beskrajno i beskonačno. Bako, ajde malo da se smirite. Gola. Ajde, probajte malo. Gola. Drago mi je da shvatite da među vama ima poreko normalan. Ostatak puta baka je provela u malo smirenijoj varijanti. Verovatno je došlo do njenog zamaranja. Odvezli smo je na urgentni centar na odeljenje neurohirurgije, pošto takve povrede zahtevaju pregled neurohirurga i naravno hirušku obradu rane. Lekari urgentnog centra preuzimaju ovu nezgodnu pacijentkinju. Samir će ovaj slučaj pokušati da zaboravi, kao i druge ružne stvari koje nosi ovaj posao. Halo, dobroveći, dođite. Dečko je povređen, ja mislim da je upucan. I dečko mnogo krvavi. Znači, molim vas, počutno. Znači, molim vas, dečko je upucan, molim vas. Dobro, dolazi. Mnogo krvavi. Hvala. Proslava 18. rođendana u jednom beogradskom klubu se završila masovnom tučom. Reč je o mladim ljudima i teškim povredama. Evo, u ranim jutarnjim časovima smo dobili poziv, sad je 3:26 minuta. Radi se o pozivu koji je u klubu. Dečko 17 godina je pretučen, tako su nam javili. Radi se o povredi glave i kažu da je dečko bez svesti. Kad smo stigli na mesto intervencije, stigli smo posle par minuta. Sačekale su nas jake snage interventne policije. Sačekalo nas je mnogo lica mlađeg uzrasta, negde oko 20 godina i jedan povređeni spolja, izvan lokala.
Priča sam, pregledala ga, videla da ima i disanje i puls. Tako da sam odlučila da uđem u lokal, jer su mi prethodno već rekli da se u njemu u lokalu nalazi teže povređeno lice u lokvi krvi, kako su oni to nazvali. Milena shvata da njena ekipa neće biti dovoljna. Šaljem još jednu ekipu. Poziv prima ekipa doktorke Danijele Ninić-Marinković. Odmah kreću da pomognu svojim kolegama. Kažu da je u pitanju neki kafić, da je izbila tuča 3-4 sata jutro je u pitanju, tako da su oni dosta pod dejstvom alkohola, možda i pod dejstvom nekih narkotika, tako da mi ne možemo da procenimo o čemu se radi. Za to vreme Milena je dužna da pomogne teže povređenom. Čuješ li me? Čuješ li me, dečko? Ušla sam u lokal gde sam zatekla mlađeg muškarca starosti oko 20 godina sa veoma teškom povredom glave u lošem opštem stanju. Moram da ti skinem jaknu, neću sve da ti skinem. Hoćeš da mi pomogneš? Ovo je zbog tebe, da ti bude dobro. Slušaj me, želim da ti pomognem. Nemoj samo da mi savijaš ruku, molim te da ti ne sečem jaknu. Ne želim da te povredim. Pacijentom je otežavao pregled time što se brani od pregleda i nismo mogli da oslobodimo ruku, da plasiramo braunilu, nismo mogli da oslobodimo ruku radi merenja pritiska, što nam je jako važno da vidimo u kakvom stanju je pacijent. Slušaj, ne. Ne ustaj, lezi dole. Leži dole. Lezi dole. Leži dole. Infuziju priključujemo. Ovde još i mogu da ti pomognem u kolima, neću moći. Mladić je teško povređen i životno ugrožen. Moraju ga hitno prevesti do urgentnog centra. Ne mogu da nađem plastilin. Čekaj, Nikola preuzima brigu o pacijentu. Milena odlazi do drugog povređenog mladića. Dečko! Evo kupe i ovog drugog. Čuješ li me? Ajde, skloni se. Ajde. Šta je uzima? Sekunde. Šta si uzima? Viski. Osim viskija? Ništa. Ekstazi? Ništa. Druga ekipa stiže u pravom trenutku. Stiže drugi doktor. Prepuštam te njemu. Aj, drži se. Prva ekipa sada može da krene. Prethodno će brzo uputiti kolegi u situaciju koja ih dočekuje. Evo ti ovdje. Evo ga. Alkoholisano lice, ne znam šta je kao povreda glave. Jel se žališ negdje da te boli nešto? Kičma. Kičma te boli? Kičma te boli. Ajmo, spinalna daska. Fiksatore za glavu, spajderi. Ajde, drži otvoreno oči, dečko. Pokušavam da ti pomognem. Pusti ruku ako čuješ. Pusti ruku, pokušamo samo da ti izmerimo pritisak. Noge pomera, vidjela sam. Ruka. Pošto je on i pod dejstvom alkohola i ne znam trenutno šta se desilo, tako da se ne bi previdjela neke povrede koje se mogu kasnije iskomplikovati. Mi smo ipak imobilisali njegovu kičmu. Neverovatnom brzinom prva ekipa stiže do urgentnog centra gde se nastavlja borba za mladićev život. Brzo voziš, svaka čast. Nikola kolegama saopštava neophodne informacije.
tuča, povređena glava, znači rastepana sigurno 5 cm. Šta ti zoveš? Ja sam ja flaster sam stavio, dobro? Ovo je skubarić. Dobro jutro. Za to vreme druga ekipa i dalje se nalazi ispred kluba u kom se desila tuča. Evo, plate opkorači, idemo dole 10 cm, idemo gore 10. Dobar. Jel se sjećaš šta se dogodilo? Da. Jel te udarao neku glavu? Ne. Ne znam kako se zove. Šta je? Nekim sredstvom ili nogom, rukom. Sredstvom. I ti si pao? Potrebno sam ukošio, ne znam. Čekaj, i tako sam pao. Jesi udario glavom? To se već ne sjećam. Znači, izgubio si svijest u momentu? Jesam. Nisam 160 sa 70. Idemo u urgentni centar. I druga ekipa kreće ka urgentnom centru. Milan i Nikola su još uvek tamo zabrinuti za stanje mladića kog su dovezli. Dalje u kolima smo nastavili pregled, mjerenje vitalnih parametara koji su bili zadovoljavajući, uključili kiseonik, otvorili vensku liniju, što je jedan ipak protokol što mora da se odradi zbog sigurnosti pacijenta, a i naše zbog mogućeg pojavljivanja komplikacija. Ova noć je bila stresna za obe ekipe hitne pomoći i otvorila je jedno važno pitanje. Zašto je jedna proslava 18. rođendana morala da se ovako ružno završi? Među zaposlenima u hitnoj pomoći ima i pisaca, fotografa, karikaturista, muzičara. Ljudi sa toliko različitih interesovanja koliko je i njih samih. To je druga strana medalje koju čuvaju za sebe i svoje najmilije. Ne hvale se time, već savesno i skromno obavljaju svoj posao. Pomoć ne traže, oni je pružaju. Ali je ponekad tako malo dovoljno da im se posao olakša, makar na tren. Njihov apel je uvek isti. Ne sedajte u automobil ako ste pili alkohol. Pre nego što pozovete hitnu pomoć, imajte strpljenja za ljude koji rade u call centru. Saslušajte ih i dajte im sve neophodne informacije. Oni su tu samo da bi vama pomogli. Kada čujete sirene, pomerite svoj auto. To će vam oduzeti minut vremena, a njima taj minut znači da su možda nekome spasili život. Ovo je bila hitna pomoć, portret modernih heroja. Oni su vam ispričali jednu novu priču o Beogradu i ljudima koji u njemu žive.